sipat ću pola kesice kako i piše da je dovoljno za jednu upotrebu. Ko si to pupao bre? Pa ko si pupao bre to? Hoćeš da lučkaš slatkiš? Da nisam luda. Evo je. I evo, sve sam pripremila. Tu je lampa, tu su gelovi. Skuvala sam i kafu. Evo, ovdje sam pripremila peškir. Tu je lavr sa toplom vodom. Sada ću da stavim ovu balenu soda. Opustim stopala i posle da odradim nokte, sipat ću pola kesice kako i piše da je dovoljno za jednu upotrebu i vidimo se kada završim noktiće. Voda mi je vrela i ne sam nikako da spustim noge, tako da ću malo da pjuckam kafu dok se malkice ne prohladi. Mrzim je sada da ustajem da je dodajem malo hladne, sipala sam pretoplu i sada se razmišljam da li da odradim french ili da to budu samo crveni nokti. Ćao ljudi, evo ja od jutros usisala, vidi se tepih čist. Tu je lagana igračkica, obožavam ovu igračkicu, to smo ju u DM uzeli, ne odvaja se od nje. Inače sve druge pogubila, sve je odnala napolje, ovo još nije, neverovatno. Sve sam usisala, sredila, ostavim još samo da obrišem pod, evo sad sam i gospođicu okupala. Ko si to pupao bre? Pa ko si pupao bre to? Ko si pupao? I sad moram da je sušim da bi mogla posle da ide napolje. Jeste toplo, ali isprljaće se jer je bela, tako da moram prvo skroz da je osušim. I tako, prvo da se raščešljave njene loknice. To obožava prosto češljenje. Ca? Si se pupala? Ko se pupao to? Ti si se pupala? Jesi? E, hajde sad da se sušimo. Ajde. Dođi, ca. Dođi. Dođi da se sušimo. Ma šta radiš to? Ludo, ludo. Ćemo da se sušimo. Hoćemo. To sušenje kad ne bi postojalo. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Da vidim ko je najlepši. Da vidim ko je najlepši. Bravo, smo gotove. Da li smo mi to gotove? Ko je najlepši? Hoćeš da lučkaš slatkiš? Slatkiš? Može, ajde. E, šta ja to imam ovdje? Larina nova omiljena poslastica. To su ove čokoladice. Hoho! Ko si to toliko raduje? Čokoladice. Sad ću da idam ovu veću. Unutra su ove manje, ali je potpuno identična i ova veća isto i miriš. Ovo sam uzela u pet shopu, 10 dinara je komad. Mada se svakako više isplati da uzmete ovu kesicu. Unutra dobijete ove male čokoladne bombonice. Uzela sam u DM-u, ne znam, možda nekih 200 dinara je bilo. To za tebe, čekaj. Daj mi šapu. Šapu. Bravo. Bravo. Ajde. Znate kako dobro miriše na čokoladu? Prelepo. Gde je gračka? Gde? Gde? Tu je. Daj da bacim. Daj. Daj da vučemo, ćemo da vučemo. Inače, uradila sam nove nokte. Početak ovog vloga je bilo to kako radim nokti, onda sam pre dva dana odradila nove ponovo, nekako, ne znam, lepa je boja, ali nešto nisam bila zadovoljna i onda sam odradila ponovo ove, one na nogama nisam dirala, ali eto na rukama sam odradila ovu klasiku, nekako mi je to najlepše. E sad kada sam sredila Laru i kada sam sredila kuću, vreme da sredim malo i sebe. Da uđe malo svetlosti u sobu.
A ovde su i stvari koje trebam još da ispeglam. Evo ovde da vidite, rešila sam da sve sa stola sklonim. Više nisam u onom fazonu da mi na stolu stoji 1001 stvar što se tiče kozmetike, šminke i tako dalje. Ne, rešila sam da sve raščistim i da ovde na kraju ostavim samo jednu vazu s cvećem, neku sliku eventualno, i to je to, nikakve više gluposti. Dobro, ovo sam vam pokazala u prošlom vlogu, to sam stavila tu da mi ne smeta. Neka je tu sad stoji dok se ne okreći, pa ću posle sve da stavljam na svoje mesto. Ovde sam, dakle, sve što mi je bilo na ovim policama i što mi je bilo ovde na stolu, sve sam skupila i ubacila u ovu korpicu i ovu kutiju. Ima ovde i nekih novih stvari koje nisam koristila i nešto što ću da prosledim dalje od šminke. Evo ovde sam odvojila u kesicu nešto od šminke, ono što nije dobro, jel te bacit ću, ono što je u okej stanju prosledit ću dalje. Dakle, to me tek čeka sve da raščistim, ali sam stavila tu prosto da mi ne smeta i da to je to što bolje sad da onako sve spakujem i sklonim da ne bude nikakve gužve kada se bude krečilo. Što se ove fioke tiče, ona, znači, je bila u totalnom haosu, ali kažem, sve sam izvadila, ni u njoj više nikakve gluposti neću držati, ostavila sam, ne znam, hemijski neku svesku i nešto tako, ali sve što se tiče kozmetike ide u kupatilo i tamo je veliki haos i to me čeka sve da spakujem one fioke. Evo, mogu i to sad da vam pokažem. Dakle, ova fioka, znači, ima svega, već sam pričala o tome da kako god ovo da spakujem, kako god, to se sve istumba, ispretura, jer je fioka mnogo duboka i jednostavno ne može lepo da se organizuje. Imam još jednu dole, dakle, te dvije su pune. I zaista jedva čekam da stigne polica i da sve to lepo spakujem, da organizujem, da izbacim ovo, jer ovo je totalno nepraktična stvar. U principu, jako se radujem da to sve zajedno sredimo, organizujemo, raščistimo sve što mi ne treba. Snimaću video definitivno, tako da se mnogo radujem tome i jedva čekam. I eto, to je to. Idem sada da se očešljam, da se obučem i moram da se spremim za posao. Verovatno ću vam snimiti neki Get Ready With Me video, da se eto zajedno našminkamo, pošto nisam ništa stigla da snimim ovih zadnjih nekoliko dana. I to je to. Odoh sada, pa se javljam malo kasnije. Pazite vi ovo, pa ja ću nju pojesti. Pojest ću te, ali znaš što? Preslatka si. Pa čovče malo spava. Ja evo spremam ručak i danas inače sledeći dan, ne znam kad sam se javljala, sam se juče, jesam. Vidite što imam dobru punđu. Išla sam danas, jurila sam da nađem garnišne, da zamenimo i to, zato što su ove već stare drvene i već su se skroz rasklimali, svakako da će nam se neke metalne lepše uklopiti. Tako da sam jurila to da kupim, išla sam na nekoliko mesta. I na kraju smo uzeli kod Kineza zato što su najpovoljnije, a jako su lepe. Čak su mi i lepše u odnosu na one iz Jiska, recimo. I išli smo u jednu radnju gde baš imaju opremu, tu garnišne, zavesi i tako to. Međutim, iskreno, budemo, ove su mi bile najlepše, pa ću vam sada pokazati kako izgleda, ali ćete vidjeti na kraju. Verovatno ću vam snimiti kada budemo okačili i sve to, ali polako, nećemo to danas, ovih dana. Prvo će da se kreći. Evo da vidite kako izgledaju. Smestila sam ih ovde dole da nikom ne smetaju. Metalne i, kažem, najpovoljnije su bile ovako. Imaju, ne znam, po metraži. Ove da se naprave. Ili ove koje se izvlače. Ja sam uzela ove. Imali su dve kao srebrne boje. Ove i ona kao malo drečavija. Baš srebrna. Međutim, meni je ova boja bila lepša, tako da sam uzela te tri. Dve idu u dnevnu sobu i jedna u kuhinju. Ali to nije sve. Nešto je stiglo sa Alija. Pa hajde da otvorimo zajedno da vidimo što je unutra, ali mislim da znam šta je. Mislim da je maskica za telefon i samo se nadam da ovaj put nisam promašila. Prošli put sam uzela pogrešnu i dalje mi u sobi. Ne služi mi ničemu, žao mi je da je bacim zato što je preslatka, ali ne treba mi. I jer sam uzela da za pogrešan telefon. Vidjet ćemo da li sam sada ubola pravu. E, aj sad Bože pomozi da sam ubola pravu. Ko zna? Sada ćemo da vidimo. A prošlo put što je najgore, ja sam lepo označila za moj telefon i na kraju mi je stiglo, stiglo mi je pogrešno, međutim mene Veljko ubeđuje da sam ja pogrešno poručila i sad sam screenshotovala onu koju sam poručila i da vidim da li mi je sad stigla opet pogrešno ili nije, da imam dokaz da nisam luda. Evo je.
baby roze. Poručila sam inače dve. Stigla mi ova baby roze. Uzela sam dve, ova mi je mnogo lijepa, ali sam se plašila da će jako brzo se prlja i hoće sigurno. Bila je, ne znam, možda $2. Ne znam koliko vidite, sve ću da je otvorim. Jedva čekam da je sada stavim. Preslatka je. Preslatka gumena, ali je onako malo jača guma, nije onako baš mekana, jer mi nekako te premekane maske nemaju pointu. Jeste možda lepše, ali nemaju mi pointu, ove su mi, kada je malo tvrđa ova guma, mnogo bolje. I mislim da sam sada obala, da sam uzela dobro, hajde da probam. Wow, prezadovoljna sam, odličan je materijal, jako je dobra ova guma, super odgovaraju ove rupice, ja sam se toga najviše plašila, tako da ova stara sada ide u zaborav. Ovo mi je prva inače koju sam dobila uz telefon i vreme je da se oprostimo, sada je došla na red ova nova i prelepa je zaista, nego ne mogu nikako drugačije da vam snimim. A evo ove stare, znači katastrofe požutale, ja sam probala da operem na 1001 način, međutim nisam uspela, a ovo što vidite ovde, ove kao cvetiće, tu sam ja bila nešto kao lepila, da je gledam malo lepše. Dobro jutro ljudi, evo doručak je spreman, napravila sam sendvič i tu je moj omiljeni sokić, kafu sam već popila, okupala se, sada ću da doručkujem, gledam i seriju i posle toga se šminkam i snimam vam verovatno neki video. Inače, evo šta gledam, istine i laži, sasvim slučajno sam naišla na seriju, tako da super, baš i dugo nisam gledala, inače mi je bila ranije omiljena, tako da ću sad da odgledam seriju i posle treba da spakujem ove stvari ovde i da pokupim veš sa žice, ali dobro, završit ću to sve, Buvica spava i tako. Ja ne znam kako vi, ali ja se smrzoh ovih dana, kao toplo, a zapravo ledeno, katastrofa.